Kakva bi to Nova godina bila bez Deda Mraza? Pirot ima svog Deda Mraza već 45 godina. Stanko Jovanović u odori Deda Mraza uveseljava najmlađe, fotografiše se sa njima, izmamljuje im osmehe, a ja sada idem da ga pronađem. Preko brda, preko brega i te belog snega jure neke čudne sanke srebrne... Dobar dan, Deda Mraz. Dobar dan. Kako ste? Jako dobro. Eto, ponovo da vas vidimo. Prošle godine niste bili na trgu, sada ste ponovo tu da uveselite najmlađe. Pa sad sam došao na trgu ove godine tri puta šprican i zašao sam da vidim decu. Jer ja sam ponosan kad vidim malu decu. 45 godina već u ovom kostimu, Deda Mraz, uveseljavate decu. Jeste, ja uveseljavam decu baš s ovom uniformom, ne menjam je, jako je stara i ja sam stara. Mnogo je godina iza vas, a kako je sve počelo? Šta vas je podstaklo da prvi put obučete ovaj kostim i izađete? To je počelo mnogo davno. Nešto sam se setio kako sam kao dete bio bez roditelja i niko nije mi dao ništa. I ja sam zato odlučio da zadovoljavam decu. Jeste i mogli tada da pomislite na to, će to imati ovako dugu tradiciju? Ja onda nisam pomislio, a sad baš mi je drago posle toliko godina i evo sad sam napunio i 75 godine starosti što i vi da doživite. I kako je to sve izgledalo tada na početku, pre 40? Na početku je bilo mnogo bolje nego danas, više je bilo narod zainteresovan, više smo imali radnika, više smo imali dece u Pirotu. I onda je bilo interesantnije kad se pojavi Deda Mraz, pogotovo jedne godine kad se pojavio ovde na trgu sa magaricom. Mene su onda snimali po 3 do 5 slikara i ne može da postignu. Padaju, padaju s neba bele zvezde, sanke Deda Mraza preko sveta jezde. Padajte, padajte. Vi ste minulim godinama na trg izlazili i sa životinjama i sa nekim plastičnim lutkama. Jeste, i tada ste još više pažnje privlačili. Prvo sam izašao sa magaricom Vidom, posle sam izašao sa kozom pa sa jaretom. I izašao sam Sobna Boška, koji je osvojio prvo mesto na sajam u Novom Sadu. Čak ste i nagradu osvojili za najboljeg Deda Mraza u jednom takvom? Ja sam tri puta osvajao nagradu kao najbolji Deda Mraza. I Pirotu, niš na Tvrđavi kad sam otišao i kad se pojavio, mnogo ih je bilo. Bili smo 25 učesnika i opet Stanko iz Pirota. I šta vas kvalifikuje za najboljeg Deda Mraza? Koje to kriterijume treba da ispunite? To je kriterijum koliko broj slike imaš, koliko si godina na trgu, koliko si godina sa ljudima, koliko godina si i koliko svadbe, rođendana snimio, sve to ponesete dokumentovano i tamo se komisija prati, a onda postave koliko smo Deda Mraza, ispred nas postave toliko deca. Kod koga najviše priđu deca, on je najbolji. Od 25 meni su prišla 17. Mnogo je slika i snimaka i čak se neki anegdote vezuju za to da čak tri generacije, na primjer, imaju fotografiju sa vama. Imamo i 4 generacije iz Novumalu. Kad je bila mlada, udata, ona je bila oko 12-13 godina. Posle sliko njenu ćerku, pa njenu unuku, pa njenu pravnuku. Znači da imam sliku iz 4 godine, 4 generacije. Šta vas deca pitaju kada vas vidi? Deca me prvo pitaju kako si i kad ćeš da nam doneseš paketić. To je njihovo pitanje. Vi se trudite da svake godine obezbedite bar nešto? Svake godine. Ja nikad nisam naplatio dolazak u kuću. Ostave ja ispred kuće paketić, ja uđem, dam poklon, slikaju se u jelku i to je najlepše. Preko brda, preko brega i tebe... Da li razmišljate o tome da se penzionišete i kao Deda Mraz? Ja već sam razmislio da prekinem. Ja mislim da je dosta i da Pirot treba da nađe novog Deda Mraza. Ali ipak da bude malo stari, jer Deda Mraz treba da bude star čovjek. Da se vidi da je Deda Mraz, a ne neki mladić ili kao u vrtićima vaspitačica Deda Mraz, a ja kad se pojavim, deca odmah je napuste. A je li ima ko da vas nasledi u tom poslu? Ja sam učio pravnuka, ali nije hteo. Od rođene sestre. Ono što je interesantno za vašu porodicu, to je da imate i više od 100 članova. Pa eto da kažemo, jeste, damo neki savjet. Jeste. Pa mi smo porodica Jovanović više od 100 članova, bez obzira što su stariji,
dobar život doživeli po 89 godine i svi imamo unučići, pa i praunučići. Možete da date neki savjet, preporuku, eto sada na početku nove godine, važna je sloga, važno je da se čuvamo. Pa na početku nove godine bi prvo zaželeo zdravlje i da se ljudi malo pripaze, a ostalo sloga imaće sve. Nije sve u dobrom životu. Život je dobar, pa samo da poruča hleb i kupus. Ništa više. Da vas ne zadržamo više, čekaju vas deca. Hvala, Deda Mraz, doviđenja. Hvala i vama. Doviđenja, prijatno.